Jasmina Brava iz Pirota odlučila je da očisti svoj dom i izbaci sve što joj smeta. Ovo je ujedno i naziv akcije koju organizuju regionalna deponija Pirot u saradnji sa gradskom upravom, javnim preduzećem Komunalac i reciklažnim ekocentrom Amala 1. To je lepo što radite. Baš se kuće oprazne, nema tamo da se baca, to je lepo što ste uradili i baš mi je drago. I ulica će cela da skupi stvari i daće sve. Ima puno, ja najviše imam. Mislim da ovaj kamion je mali za mene. Biće još toliko trebala djaču da doterate da bi skupili, jer imam i u sobe puno stvari imam. A šta će mi to? Rešila sam da oslobodim kuću tamo, sin i u snajku, da se srede, a mi prelazimo s dedu ovde. Sećemo drva, uvek prlja posao, svađa u kuću tamo, oni vole da im je čisto, lepo. A ovdje je bilo kako da bude, ali ja ću da sredim ove godine. Prema rečima projekt menadžera javnog preduzeća regionalna deponija Pirot Branislave Tošić, akcija je do sada uspešno realizovana, o čemu svedoče velike količine prikupljenog otpada iz domaćinstava. Akcija Očisti svoj dom, izbaci sve što ti smeta je jako bitna zato što smo mi svakako najavili do kraja ove godine da ćemo krenuti sa, da kažem, probom linije za sekundarnu separaciju otpada i ova akcija, da kažem, doprinosi tome što uvodimo primarnu separaciju. Svako domaćinstvo će dobiti dve kante za suvu i mokru frakciju, tako da na taj način edukujemo stanovništvo koliko je bitno za nas i za, da kažem, za grad da se očisti i sama reciklaža koliko je značajna. Narednih nedelja akcija će biti organizovana u ostalim ulicama u Pazaru. U julu se očekuje da se akcija nastavi u Tijabari. Ukoliko se steknu uslovi, akcija će biti organizovana i u pirotskim selima.